Dobrodošli u G4S, vodeću svetsku kompaniju u industriji bezbednosti. Vrednosti koje stvarate moraju da opstanu i u teškim vremenima. Vi najbolje znate šta vam je vredno, a mi smo tu da prepoznajemo rizike i pomognemo u izboru mera. Sačuvajte svoje vrednosti. I zato što su naši heroji sa prve linije sve vreme na visini zadatka, vi ste spavali mirnije. Pandemija je samo jedna od pretnji današnjice. Sve izazove rešavamo primjenom tehnologije, znanja i iskustva. Sinergija za budućnost. Mi uvek kažemo da je za naše klijente svet bezbednije mesto. Rizike su preneli na nas. Novac je dostupan tamo gde je potreban, zahvaljujući našim herojima, bez obzira na krizu. Efikasnost bez alternative. Uvek. A među našim herojima imamo poveljom potvrđene viteze, nagrađivane pisce, sportiste, ljude sa najrazličitijim hobijima, vredne i marljive kolege. Naše dame u bezbednosti pomeraju granice. A svi zajedno čuvamo vaš svet.